Jasmina Pešić, rukovodilac vrtića Lane, od prvog dana kada smo počeli ovu priču, sve ide po planu. Mi smo ovde u vrtiću, ovde su radnici komunalca, sređuju se vaši predivni prostori. Sutra ćemo svi zajedno. Prvi deo je Eko trg u 16 časova, u tom delu takođe vi učestvujete sa vašom dečicom, a onaj drugi deo će biti, kako bih ja rekao, šlag na ovu predivnu prolećnu tortu, to je vaša manifestacija Pozdrav proleću. Ja želim da mi o tome kažete kako je koncipirano, šta će se sve događati. Najpre, drago mi je što smo ušli u ovaj eko projekat, što ćemo biti na trgu zajedno sa decom iz škole. Pokazat ćemo svoje produkte od ekološkog materijala. Biće to, naravno, prodajnog karaktera, humanitarnog. Posebno mi je drago što će ta humanitarna akcija i ova humanitarna akcija pomoći deci ugroženoj u poplavi, a onda ide, kako ste već rekli, šlag na tortu, manifestacija Dani proleća, koja je zamišljena tako na trgu, učestvuju sva deca koja su pohađala ples, koreografija je Perica Cenić, naravno uz pomoć svih vaspitača u vrtiću. To će biti masovno, koliko dece učestvuje? Masovno, učestvuju šest vrtića i svakog vrtića po 3-4 grupe, ne znam tačan broj, ali biće 400, 500, 600, 10 će biti. Tako, biće to stvarno jedan predivan osjećaj i doživljaj za sve prisutne i roditelje i u stvari za celo građanstvo grada Pirota. Prvi deo počinje u 16 časova, drugi deo u 17. Tako je. I koliko će to otprilike to trajati? Trajaće pa otprilike. Vi ćete zauzeti ceo trg? Ceo trg. Ceo trg je naš. Ceo trg je naš. To će trajati otprilike pola sata. Evo, ovom prilikom pozivamo celo građanstvo, roditelje, decu ostalih škola i nadam se da će svi uživati. Hvala lepo i neka je sa srećom. Hvala puno, hvala i vama.